Koliko vremena niste bili, nije radilo? Pa centar je bio na spavanju od 23. juna, kada su migranti prebačeni u prihvatni centar Divljana. Da. Reci mi, šta je sve rađeno? Bilo je tu i tamo po neke kvarova? Jeste, jeste. Rađene su neki betonski radovi, betoniranje nekih staza, rađeno je krečenje, farbanje tišljeraja, dezinfekcija zidova, pranje zidova, zamena dušeka, vodoinstalacije, sva kupatila su opremljena novim cevima sa spoljašnje strane. Radi lakših intervencija, kada kupi prsla cev, da se lakše to popravi, tako da to su radili radnici komisarijata koji ovde trenutno rade. Da. A sad, dobro, to je kao sređeno i oni su došli. Jel postoji ekipa za održavanje to tekuće, da tako kažem? Kad se nešto pokvari, imate ljude koji mogu da reaguju odmah? Imamo, znači to bukvalno radimo mi. Imamo zaposlenog koji je na održavanju svih instalacija, znači i elektroinstalacije i vodovodnih mreža, tako da ćemo da gledamo da to sve bude u najboljem redu. Ako slučajno dođe do nekog kvara, to su u najbržem roku sredi. Juče sam sa gospodinom Savovićem razgovarao, on mi je rekao 172 je došlo, mahom su porodični ljudi i da su došli iz Sombora prebačeno. Prebačeno iz Sombora, najavljeno je 172, međutim stigla su 4 autobusa pod pratnjom policije. Bili su i iz Pirotskog MUP-a ovde na dočeku. 165 lica je tačno stiglo, smešteni su po sobama. 164 Sirijaca i 1 Palestinac. To su uglavnom muške porodice, tipa otac i sin, ujak i sestrić i tako. Ima nešto i dece. I to je to. A gde je ženski deo? Ženski deo, ne znam, to je jednostavno iz Sombora takva ekipa prebačena ovde. Znači, mirni su ljudi, sve su Sirijci i ne bi trebalo da ima nikakvih problema. Na osnovu iskustva od sinoć i od jutro sa doručka, sve funkcioniše fino. Reci mi, tokom dana, ta neka država Srbija želi da se oni socijalizuju. Tokom dana, šta od nekih aktivnosti ima? Oni ovde dolaze po obroke, je li tako? Tako je. Imaju doručak, ručak večeru. Doručak je od 8, ručak od 2, večer od 7, 3 obroka dnevno. Sve se nastavlja kao i ranije. Znači, hranu dovozi Vojna institucija Dedinje. Tokom dana, ali imaju neke obavezne aktivnosti? Sad će se krenuti sa time, zato što dok je bilo renoviranje, dok je bilo vanredno stanje i korona, dosta organizacija nas je napustilo, međutim sad će se vratiti. Da. Takođe je insistirano da se deca uključe da idu u školu, jer to za sada moguće ili nije? Mislim da to za sada nije u planu, zato što je porodični kamp u Vranju. Da. Sad, ako se ovde postanemo bukvalno porodični kamp kao pre nekih 3-4 godina, sigurno će se i to realizovati. A koliko deca ima? Koji su uzrasta deca? Pa deteta, to mislim da ima 15-ak, ne znam tačnu cifru, morao bih da pogledam, proveren sa doktorkama. Da. Znači, prilikom prijema, svi su prvo pregledani kod doktora, merana temperatura i osnovne stvari, telesne vaše i šta već, tako da... Upravo to, postoji režim takođe, kad je korona u pitanju, šta se sme, šta se ne sme? Moraju da nose maske prilikom ulaska u trpezariju, kada dolaze na obrok, dezinfekcija ruku, higijena, dezinfekcija hodnika, njihovih soba, to se radi po nekoliko puta dnevno. A nekoliko puta dnevno? Tako. Da. A reci mi, pitao sam vas malo pre, tokom dana, evo vidim, tu šetaju, tokom dana, ili imaju neke aktivnosti? E pa tek su sinoć stigli, to da, će tek... Da, po planu šta je? Ne mora... Pa biće, vratit će se ove organizacije, znači tu je Sigma Plus, tu je Infopark, Indigo, to su organizacije koje rade i sa starijima i sa decom i to su njihove neke aktivnosti, znači bukvalno da im se malo skrene pažnja sa drugih stvari, da se aktiviraju. Ovde im je igraonica, na primjer, ili učionica, kako za koga. Tako da se to će sad tokom naredne nedelje sve da se vrati u normalu kao što je bilo. Koliko se ja ću da snimim, koliko se u jednoj sobi? 6 kreveta, šestokrevetna soba,
a u hodniku znači imamo 4 soba sa po 6 kreveta. Da. 8 ulaza, 192 ležaja. Toalet i kupatila. Toalet i kupatila sve renovirano, znači svaki hodnik ima dva toaleta, jednu tuš kabinu, dva lavabo. Jel mogu da gledaju negde televiziju, da igraju ovi stariji, da igraju šah, hajde? Imaju ovde trpezariju, posle svakog obruka se to detaljno čisti, posle im je to na raspolaganju, mogu tu da sede. Ovo je sve ograđeno i bezbedno, ima pripadnika policije, ukoliko žele da izađu, da odu do grada. Sada ćemo to, znači, to da uspostavimo. Treba da se prvo registruju, da dobije svako svoju karticu sa slikom, da posle toga sa tom karticom može da dođe do nekoga iz komesarijata, da uzme dozvolu i sa tom dozvolom i tom karticom može da ode do grada. Da li koriste svoja sredstva, da li imaju od države neku naknadu mesečnu? Nemaju za sada ništa, znači od države svoja sredstva oni koriste. Ovako, po vašoj nekoj slobodnoj proceni, ako to možete, pretpostavljam da imaju određena sredstva, novac, da mogu u gradu da, kada budu izlazili, da kupuju. Kako je praksa bila ranije? Javite se, ajde. Samo sekundu, dobro. Recimo, ako hoće da kupe cipele, pantalone ili nešto, jer imaju mogućnosti. Onako se stekli utisak, da li imaju para, hajde da tako pitam. Pa znate kako, uglavnom oni preko Western Uniona dobijaju novac od rodbine, od rođaka, roditelja, znači koji su ostali tamo. Tipa, mogu da im šalju ovde na ovo ime? Ne, oni im šalju na Western Union, tako podižu par novac. Ko ima neka dokumenta, ko ima pasoš, može da podigne novac. A šta radite sa onima koji, ja sam jednog čoveka tamo na autobuske stanici, ako ste gledali, pa je otišao tamo u divljane. Nije znao ili nije hteo da kaže ni ko je, ni šta je. Šta sa onima koji nemaju dokumenta? Jel verujete da su taj, kako to rešavate? Pa rešavamo tako, znamo kome pričate, to je izvesni Juda. Jo, da. Da, ja sam bio... Jel on dobro sad, ajde da vas pitam? Dobro je, imao je neke povrede. Imao je gangrenu dole? Da, sređeno je to. Da. Medicinski tim je sredio. On je, u stvari, prvi put primljen u Divljani. Tamo je sedao, međutim, odbio je da odgovara, nije hteo, samo ne italijansko mi je pričao. Jeste, neći, meni nije hteo ništa kaže. Da. Pa ništa, obavestimo policiju, obavestimo nadležne službe. Tako da oni takve slučajeve rešavaju.